Dobar dan svima i dobrodošli na moj kanal. Evo, danas ćemo spremiti jedan brzi ručak za one domaćice koje su, da kažem, baš zauzete, idu na posao i nemaju mnogo vremena da spremaju. Ovo sve radimo u jednoj posudi, ostavite da se to sve lepo iskrčka i vi možete da radite neke druge poslove. Za ovaj današnji ručak će vam biti potrebno malo mesa. Ja sam uzela teletinu, oko 150 grama, vi možete svinjsku, juneću, već po izboru. Uzela sam malo slaninice, koristit ćemo crni luka, šargarepe i krompira seckanog na komade, na kolutiće. Od začina koristit ćemo začin C i koristit ćemo malo bibera. U posudu koju ćete to sve spremiti, dno ćemo namazati malo maslacem i poredit ćemo na dno krompir. Preko krompira ćemo staviti malo začina. I onda ćemo poređati malo mesa. Naravno, ako želite više mesa, možete i više staviti. Ja ću kombinovati sa slaninicom. Malo ću staviti začina i po mesu. Sad ću malo bibera. Preko ću staviti crnog luka. I rendane šargarepe. Pa ćemo ponoviti postupak sa mesom. Sa slaninicom. Opet ćemo začiniti. Staviti malo još bibera. Onda dodamo ostatak luka. Šargarepice. I na kraju opet prekrijemo krompirom. Ovo je slično kao musaka. Reda se greje na nekih 180 stepeni i to će se čekati lagano. Sat vremena, 45 minuta do sat vremena. Preko krompira ću staviti opet začin, jer generalno nismo ništa nigde ni solili. Možete i so. Stavit ću malo i bibera i preostalog maslaca. Kad smo sve to lepo poređali, prelit ćemo jednom čašom sa vodom. Prelivamo sa vodom. Pola čaša, jedna čaša, otprilike toliko, na ovu moju količinu koju sam ja stavila. I evo, vidjeli ste da je to stvarno brzo. Prekriću to folijom i stavit ću u rerni da se polako krčka. Do kraja. Krčkali smo ovo jedno 45 minuta 50. Evo, ja sam to servirala u tanjiru da vidite kako izgleda, veoma ukusno i sočno. Eto, toliko u ovom klipu. Naravno, vidimo se u narednom receptu. Veliki pozdrav od mene i ćao!